Veliko mi je zadovoljstvo što danas mogu da vas pozdravim ispred Turističke organizacije Srbije i da na prvom mestu čestitam domaćinima jedan ovako veliki jubilej, jubilej koji je značajan ne samo za MK Grupu, ne samo za Kopaonik, koji je značajan za čitavu Srbiju. Značaj, čuli smo jako interesantnu priču, moram da se zahvalim na ovom istorijatu koji smo čuli vezanim za razvoj Kopaonika i utoliko mi je zadovoljstvo veće što mogu da istaknem danas značaj Kopaonika kao turističke destinacije za čitavu Srbiju i što upravo ovaj jubilej nam pokazuje koliko je daleko turizam Srbije odmakao u ovih 40 godina i koliko je zauzeo izuzetno značajno mesto u ukupnoj ekonomiji naše zemlje.